Dobar dan. Gledate emisiju Ekonomija u kojoj govorimo o tome kako da lakše upravljate ličnim financijama, kako da uštedite, kako da nađete ili započnete posao. U današnjoj emisiji pogledajte kako od dobre ideje napraviti dobar biznis, ko sme da radi nakon odlaska u penziju, kako britansko iskustvo pomaže mladim preduzetnicima u Srbiji. Kada odete u penziju, to nikako ne znači da je vaš radni vek završen. Za nekoga je to bukvalno novi početak. Pogledajte priču o umetnosti belog veza i o tome kako se od njega može napraviti dobar posao i čak dobiti priznanje. Mada je ceo radni vek posvetila šivenju, Sofija Kazaković odlučila je da svoj posao nastavi i po odlasku u penziju. Uz mnogo volje i truda, uspela je da otvori radnju u beogradskom naselju na Banovom brdu. Krojene po starim običajima, košulje i bluze od belog veza samo su neki od proizvoda koje Sofija ima u svom kutku. S obzirom na to da dažbine rastu, a ona sama ne može da ih pokrije, nudi i zajedničko vlasništvo onim ženama koje su ostale bez posla, a imaju određena sredstva, jer su, na primjer, dobile otpremnine. Radni odnos, kaže, mogu da zasnuju i invalidi. Razmišljam kako bi im pomogla, evo vidite ovaj veliki stol, to sam kupila, da bi oni tu sedli i crtali. I onda ženama davali po kućama da rade, ugovor o delu, i firma bi plaćala za njih penziono, a one već imaju socijalno, bilo u selu, bilo ovde, tako da bi pomogle svoj budžet. Jer ima mnogo mladi i jaki žena, vidim, koje dolaze ovde, traže posao i mogli bi da rade. Ja im kažem, dođite, evo, dajte vašu decu, evo, udružite se na hiljade, meni ne smeta. Pored odeće, stolnjaka i jastučnica, Sofija izrađuje i organe od domaće vune s ručnim radom. Visoka moda naših baka izgleda je ponovo na ceni, pa joj saradnju nude kolege iz Turske, Nemačke, ali i dalekog Pakistana. Neki nude repromaterijal, neki hoću da u saradnju, neki da budem njihov PR, da se otvori u Srbiji svud po prodavnicama ove male radnje za tekstile. Mi nemamo gdje da kupimo ovde belo platno, a ni ovo brokat za ovo. Znači, to moramo da uvozimo. I ljudi su voljni da radimo. I čak su me zvali u Njemačku da dođem na sajam. Onima koji pokreću sobstveni biznis, savjetuje da se okrenu izvozu. Oni da bi to radili, treba neka firma, na primjer, evo sad kao moja tekstilna, da ovde dođe neki dobar menadžer, ovo ono, i da se oni pokupe, ti koji imaju male radnje, privatno otvore sebi, šta ja znam, imaju nešto para, nešto im da država, ali mora biti firma koja će da pokupi to da izvozi. Znači, mora biti udružen. Da njene ideje zaslužuju pažnju svedoče brojna priznanja u zemlji i inostranstvu. Za suknju i bluzu unikatne izrade koje je poslala Lady Diana kao svadbeni dar davne 1981. godine, stigla je zahvalnica iz Buckinghamske palate. Sofijini modeli, zaštićeni u Saveznom zavodu za patente, oduševili su više stotina gostiju na reviji u ambasadi Amerike. Dobra ideja može da bude vrlo jednostavna i na dohvat ruke. Tako su izumitelji brenda Daska od jednostavnog predmeta napravili pravi mali biznis, potpuno drugačiji od svega što imamo prilike da vidimo. Arhitekta Jelena Necić i ekonomista Anja Vuković stoje iza domaćeg brenda Daska, koncepta koji transformiše uobičajeni upotrebni predmet u dekorativni višenamjenski element. Pokrenute maštom, došli su do toga da u Karađorđeve 44 u Beogradu imaju pravi mali atelje i kreativnu radionicu. Želeli smo da se bavimo nečim što je kreativno. Čim smo se upoznali, shvatili smo da bi mogle zajedno da radimo. I prosto, eto, inspirisane smo, obe volimo da kuvamo, inspirisane tako nekim kuvarima što imamo po kući i slično. Shvatile smo da bi volele da imamo ovaj predmet same. I onda jednostavno od neke naše lične potrebe smo krenule rešile kao ajde da napravimo par komada pa da vidimo šta će se desiti. Iako im je u jednogodišnjoj karijeri, najdraže je kakve su reakcije ljudi kada dođu u njihovo atelje i ne mogu da se odluče koju bi pre dasku uzeli, postoji nešto što im je posebno dalo podstreka za dalji poslovni uspeh. Što se tiče sad nečega što smo onako, čime smo ponosni što smo uradili, recimo,
da smo ovaj opremili kafeterije sve u Beogradu i jednu, mislim da u Novom Sadu, našim daskama, tako da oni svoje neke sitne kroasane, mafine izlažu na, poslužuju stvari svoje goste na našim daskama i to nam je negde ovako, to je bilo neki prvi veliki posao. Ideju za neki novi dizajn dobiju obično iznenada, ali se nekad desi i da na osnovu velike potražne ljudi zaključe šta je to što se drugima sviđa. Recimo ove manje neke daskice koje ljudi koriste za sami kao tanjir su, nisu na, bile naša prva ideja. Mi smo želeli da to budu ogromne onako daske za, na sred stola kao nešto dramatične, a ljudi u suštini vole i da imaju svoje personalne male daskice. Mi ovde radimo dizajn, tako da ovde nastaju crteži same daske, sam kako će se obraditi u drvetu. Onda ovaj naš saradnik iz Senke je Aleksandar Lazić, stolar koji je u Ljigu, tako da one nastaju praktično u Ljigu i dolaze ovde, ponovo kod nas u studio i onda ih mi bojimo. Ali generalno to što je onda dolazi do izražaja naša kreativnost, u stvari kako ćemo kombinovati boje i volimo da se igramo geometrijom, formom, oblicima. Veliku ulogu u oglašavanju njihovih tvorevina imaju društvene mreže. Ali Jelena i Anja ističu da mušterije najviše vole da dođu u njihov studio i sami izaberu šta im se dopada. Takođe, proizvodi im se prodaju i putem njihovog sajta. Ali to nije sve od njihovih planova. Pozvani smo na sajam nameštaja i imat ćemo neki naš prostor i onda smo razmišljale kako bi mogla da ga ispunimo. Znači da ne budu samo daske, nego još nešto. Pa smo onda razmišljale da li će to da bude neki sto ili ćemo da nastavimo u smeru tih isto kuhinskih nekih stvari, kao neke činije, drvene kašike ili tako nešto. Još razmišljamo u kom ćemo pravcu da krenemo. Imamo neke kupce u Hrvatskoj. E sad mi bi voljeli i neke kupce u Engleskoj. Bilo bi super kada bi popunili ono između. Obe bi želele da, ja mislim, nastavimo u tom istom smeru. Znači, ne bavljenja nečim kreativnim i lepim. E sad, da li će to da za ove budu neki ovako manji predmeti ili veći, ali to je u suštini to. Želimo da što više lepih stvari bude u kućama ljudi. Anji i Jeleni je formalno obrazovanje sigurno značilo, ali ono nije bilo presudno da bi se bavile ovim poslom. Njihova priča mnoge od nas može da motiviše da čak i ako nemate početni kapital, sa vrlo malo ulaganja možete da započnete neki posao. Kako motivisati mlade u Srbiji da započnu sopstveni posao? Koliko je na srpskom tržištu moguće primeniti iskustva iz zemalja sa dugačkom tradicijom razvoja preduzetništva? Šta treba promeniti u poslovnom okruženju, a šta u obrazovnom sistemu, pogledajte u sledećem prilogu. Milica Marković i Aleksandar Tomović su, radeći u školama stranih jezika u Srbiji i Kanadi, došle na ideju da osnuju svoju školu, u kojoj će se jezik učiti kroz kreativne radionice. Bez ikakvog iskustva u preduzetništvu, ali uz mnogo dobre volje, upustile su se u birokratske procedure osnivanja firme u Srbiji. Najveća prepreka je što često nismo dobijale potpunu informaciju, tako da je to oduzelo mnogo vremena. Šetali su nas od jedne do druge, do treće strane, od šaltera do šaltera. I možda druga prepreka je što nas ljudi nisu u početku ozbiljno shvatili. Mlade smo, žene smo, ali mislim da na kraju motivacija i entuzijazam prevladaju i onda ljudi prepoznaju da smo zapravo tu stvarno da odradimo posao kako treba. U decembru prošle godine su na Facebook stranici Britanskog saveta videle poziv za učešće na konkursu za mlade preduzetnike. Prijavile su se i dobile priliku da zajedno sa drugim perspektivnim mladim ljudima iz regiona učestvuju na radionici održanoj proletos u Skoplju. Nakon radionica u Skoplju smo prisustvovale pitch kao izazovu i tu smo osvojile prvu nagradu, što nam je pomoglo da pokrenemo cijel ovaj projekat i u smislu podrške od strane ljudi koji se bave poslom, kao i finansijske pomoći. Radi se o projektu Ministarstva spoljnih poslova Velike Britanije, koji se zajedno sa Britanskim savetom sprovodi u regionu Zapadnog Balkana kako bi se podstakao preduzetnički duh kod mladih.
Šta je to što Veliku Britaniju čini jednom od najboljih zemalja na svetu za započinjanje biznisa? I šta iz njihove prakse može da se primeni na domaćem tržištu? Pitali smo Jeremy Langa iz Britanske ambasade u Beogradu. I think it's been a long process developing a culture that encourages entrepreneurship. U Velikoj Britaniji postoji dug proces razvoja kulture koja podstiče preduzetništvo. Mislim da te kulture još nema u Srbiji, ali da se idu u tom pravcu. Postoji nekoliko hrabrih pojedinaca koji pokušavaju da promene kulturu, od ideje da je posao u javnom sektoru najbolji posao u životu, ka ideji da se treba okušati u privatnom poslu. Problem je i poslovno okruženje. Postoje neki ključni problemi kao što je otežan pristup kreditima u Srbiji, a takođe i birokratsko okruženje komplikovano za ljude koji tek kreću u posao. Zoja Kukić iz kompanije Startit iz Beograda, koja od 2010. godine savetuje mlade preduzetnike u IT industriji kako da pokrenu, ali i razviju biznis, smatra da je u Srbiji neophodno što pre olakšati osnivanje kompanija i više ulagati u obrazovanje. Da li to kroz formalne sisteme obrazovanja, kroz neformalne, da li jako je važno zato što trenutno svet u tom kontekstu globalizacije i razvoja postajemo svi jedno veliko tržište i moramo da naučimo da se takmičimo ne na, samo na srpskom tržištu ili u poređenju s regionom, nego u poređenju sa cijelim svijetom. Da bismo to najbolje uspeli, baš potrebno nam je veliko obrazovanje. U Velikoj Britaniji, kaže Jeremy Lang, kroz promene je prošao i obrazovni sistem, pa se danas učenici ohrabruju da oprobaju nove ideje, a sa preduzetništvom se kroz nastavu susreću već u osnovnoj i srednjoj školi. It's also about the method of education, so I think in Serbia it's about providing a mix of hard and soft. Učenicima treba obezbediti sticanje različitih veština tokom obrazovanja da bi kad napuste školu, fakultet, bili spremni da uđu u poslovno okruženje. Sa funkcionalnim IT veštinama i dobrim komunikacijskim veštinama i stavom da su naučili kako da stiču znanja, kako da uče i da se ne plaše greške, mislim da je u Srbiji, ali isto tako i u Velikoj Britaniji, stav prema neuspehu u svetlosnim godinama daleko od onog koji postoji u Severnoj Americi, gde se na neuspeh gleda kao na korak ka uspehu. Mislim da ovde postoji stigma vezana za neuspeh. And in the UK still there is still an attitude towards failure which is light years away from the attitude in North America, in the US particularly. Strah od poslovnog neuspeha i loši uslovi finansiranja sigurno su jedni od vodećih razloga, što se i pored činjenice da je gotovo polovina mladih nezaposlena, retko ko osmeli da započne biznis. Razbijanju straha ne pomaže ni statistika koja ukazuje na to da se na poboljšanju uslova za poslovanje ne radi mnogo, jer Srbija na listi globalnog indeksa preduzetništva i razvoja zauzima 78. mesto. Od evropskih zemalja lošije je pozicionirana samo Bosna i Hercegovina. Dobrodošli u MTS Svet. Svet neograničenih mogućnosti i pravih rešenja za vašu poslovnu komunikaciju. Uz našu mobilnu telefoniju razgovarajte nesmetano sa svojim timom i budite uvek i svuda dostupni. Brzo i jednostavno povežite sve vaše poslovne lokacije u jedinstvenu fiksnu mrežu. Internet maksimalne brzine je tu u svakoj situaciji. Fiksni ili mobilni, bilo kad i bilo gde. Savremena poslovna rešenja po vašoj potrebi. Praćenje vozila, antivirus zaštita, video nadzor, data centar i bezbedni cloud servisi. Okružite se mnoštvom medija, informacija i zabave uz naš servis MTS TV. Kreirajte idealno tehnološko okruženje za siguran uspeh vašeg poslovanja. Vaše vrednosti, planovi i ambicije su i naše, jer smo u istoj misiji i delimo istu viziju. Jer smo upućeni jedni na druge. Jer smo deo istog sveta. MTS, tvoj svet. Otkri neponovljivu lepotu prirode. Planine, jezera, reke, gde su izvori i šume, tu su snaga i radost. Ovo leto ima poseban miris i ukus i mnogo muzike za svačiju dušu. To je moja Srbija. U novoj ekonomiji čitajte. Zašto u poslu da biste uspeli treba da budete pošteni i uporni? Kako su bogate zemlje izmislile priču o slobodnom tržištu? Kako postati preduzetnik? Lako je početi, brige dolaze kasnije.
da li je bolje uzeti kredit sa fiksnom ili promenljivom kamatom. Čitajte Novu ekonomiju na kioscima svakog prvog u mesecu. Zdravstvene usluge spadaju među najvažnije i najpotrebnije svim ljudima, ali pokrenuti posao u ovoj oblasti deluje suviše komplikovano. Međutim, ambulanta mobilna sestra dokazuje da je moguće, bez milionskih ulaganja, pokrenuti posao u ovoj oblasti. Pogledajte kako. Mobilna sestra, dobar dan. Žaklina Nedeljković na telefonu. 13 godina rade u državnoj bolnici, isto toliko u privatnoj zdravstvenoj ustanovi. Doneli su medicinskoj sestri Žaklini Nedeljković dovoljno znanja i iskustva da pokrene sopstveni biznis. Pre godinu i po dana, u svojoj 47. godini, odlučila je da do penzije želi da bude svoj gazda. Ta ideja da vodim sopstveni biznis je nadjačala želju i potrebu da radim za nekoga za platu. Tako da sam rešila da upotrebim svo svoje znanje i iskustvo, da otvorim privatnu ambulantu i na taj način ljudima ponudim brigu i negu preko jedne potpuno samostalne, legalne zdravstvene ustanove. Praktično, mobilna sestra, odnosno ja, sam legalna medicinska sestra koju možete da pozovete za sve potrebe kućne nege pacijenata od rođenja do duboke starosti. Žaklina objašnjava da je uvek bila spremna na takvu vrstu rizika. Zato je odlučila da napusti mesto glavne sestre u jednoj od državnih bolnica da bi prešla u privatnu ustanovu. Taj potez je njeno okruženje dočekalo uglavnom negativnim komentarima, a upravo je rad u privatnom sektoru pomogao da se kasnije upusti u pokretanje vlastitog biznisa. Čak i u tom periodu završila i fakultet za menadžera u zdravstvu. Rad u privatnom sektoru mi je takođe doneo opet jedan širok dijapazon, znači sticanja drugih znanja i veština osim ovih medicinskih, jer sam se upravo i tu bavila i bila odgovorna za upravljanje i rukovođenje tim privatnim poslom zajedno sa vlasnicom. I nakon određenog vremena došlo je do toga da to nagomilano iskustvo je bilo nešto što nisam mogla u potpunosti da plasiram u tuđem poslu. Otvaranje ambulante finansirala je sopstvenim sredstvima. Nije htela da diže kredite, niti mnogo da se zadužuje, jer je procenila da nije dobro da na taj način na početku optereti svoj biznis. U takvim situacijama, kako kaže, najvažnije je da znate šta vam je prioritet i u šta prvo ulažete, a šta je ono što može da sačeka. Ambulanta je napravljena na jednom racionalnom nivou, znači da nema ničeg ni više ni manje u njoj nego što treba, a opet zadovoljava sve potrebne kriterijume potrebne za rad zdravstvene ustanove, znači od inspekcija, od postavljenih ovih zakonskih postulata. I tu je neki taj balans kod mene uvek postojao, da ne jurim previše i preširoko, nego manjim i sporijim koracima, ali sigurnijim. Zadovoljna je kako je tržište reagovalo na ovu njenu ideju, količinom preporuka koje svakodnevno dobija i reakcijom pacijenata. Kada je otvorila ambulantu, smatrala je da će biti dovoljno da obezbedi sebi pristojnu platu i pokrije sve troškove poslovanja. Pošto je to uspela, a posao se polako širi, planira i da zaposli još jednog saradnika kome će preneti deo svojih obaveza. Nekada je starih zanatlija bilo na svakom koraku. Danas modernom dobu odolevaju samo pojedinci. Predstavljamo vam nekoliko pozitivnih primjera čuvara tradicije i kulturne baštine i otkrivamo kako danas uspevaju da opstanu. Bombondžije, četkari i organdžije, grnčari. Zanimanja su za koje se danas retko može i čuti. Ipak, tih ljudi ima. Nevidljivi za sistem, ali i dalje vredno rade na očuvanju tradicije starih srpskih zanata. Više od tri decenije Ivanka Vidojević bavi se tkanjem. 2007. sa još tri žene osniva udruženje Izvorje. Sada ih ima 10. Opstaju, kaže, najviše zbog ljubavi prema zanatu. Sve što radimo, radimo sami i sami se finansiramo. Da ne kažem članarina, ali sve što prodamo od tih komada, recimo na izložbi, deo tog novca
ide u zajedničku kasu, kasu Izvorja, da bi sutra da mogli napravimo novu izložbu, novi prostor, novi plakat. Magistar ekonomije Ljiljana Kampe za svoj put izabrala je medičarski zanat. Tradiciju i modernu spojila je u slatke, oslikane kolače. Ovaj posao izabrala je kao profesiju i on je njen jedini izvor prihoda. Potrebno je kao u svakom drugom poslu mnogo volje, mnogo upornosti, naročito ako ste sami, ako ste samostalni preduzetnik, znači ako nemate nikakvu drugu pomoć, suočavate se i sa raznim drugim problemima. Mi, zanatlije koji paušalno plaćamo porez, nismo u mogućnosti da dobijemo nikakva sredstva, znači ni neke kredite, ni od banaka, ni od države, zato što ne vodimo knjige, jer smo paušalci. Nemamo, recimo, ukoliko nemate neku svoju nekretninu, ne možete da ostavite zalog u banci na ime čega da dobijete taj kredit, pa onda nekako pokušavate to nekim svojim sredstvima i tako, eto, da se ispomažete. Veliki je problem i nabaviti određenu sirovinu, veliki je problem zapakovati taj proizvod da bude dovoljno atraktivan za nekog da ga kupi, ne samo znači ono što je u pakovanju, nego i samo pakovanje. Za njene proizvode, kako kaže, najviše se interesuju stranci. Moji medenjaci putuju na razne strane sveta. Uglavnom ih radim po narudžbi, zato što se radi o personalizovanom poklonu. Dosta ih kupuju turisti, naročito ove sa nekim našim etnomotivima, sa nečim onako karakterističnim za našu zemlju. Vrlo su im simpatični kao jestivi suveniri i vrlo su praktični jer obradujete nekog, donesete mu nekad specifičan poklon, a na kraju taj poklon ne mora da skuplja prašinu, kući može da se pojede. Ono što je prepoznatljiva srpska tradicija je narodna nošnja. Komercijalna mašinska izrada počela je da skrajnjuje stari, dobri ručni zlatovez. Ipak pojedinci uspevaju da održe tradiciju. Jedna od njih je i Vera Majstorović. Pa, opstajem tako što radim sve i svašta. Znači, tu je i peškir, tu je i kutica za nakit, tu su i vunene čarape. Od zadnjih 10 godina, baš iz razloga jer je praktično zamrlo ručni rad, ja sam krenula da ubacujem narodni vez u odevne predmete da tako malo ipak sačuvamo na neki način našu tradiciju. Uprkos teškoj situaciji, želja da opstanu je velika. Molba jedna, da im se u tome pomogne. A ideja je mnogo kako država može to da uradi. Osim finansijske pomoći, predlažu i da u centrima gradova postoji prostor namenjen zanatlijama, da se organizuju kursevi zanata za turiste, kao i da se uvrste u turističku ponudu Srbije. Ko sme, a ko ne sme da radi nakon odlaska u penziju? O mogućnostima, ali i zakonskim ograničenjima, sa Jelicom Timotijević iz Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje razgovarala je Dijana Ivanov-Kadić. Gospođa Timotijević, s obzirom na visinu penzija kod nas, stiče se utisak da se zaista povećalo interesovanje penzionera za dodatni posao posle odlaska u penziju. Da li svi to pravo mogu da ostvare? Starosni penzioner može samo nekoliko dana da napravi prekid u radnom odnosu, odnosno da dobije rešenje o prestanku radnog odnosa, što mu je uslov za ostvarivanje prava na penziju, a posle nekoliko dana nesmetano može da potpiše novi ugovor o radu na neodređeno ili na određeno vreme. Može da potpiše ugovor o delu, ugovor o autorskom radu. Dakle, nesmetano bilo koju vrstu osiguranja može sebi da dozvoli, i to govorimo o obaveznom osiguranju, i zakon tu nema nikakvih nedoumica. Na koje zakonske odredbe bi trebalo da obrate posebnu pažnju oni koji sklapaju ugovor o radu, ali naravno i njihovi poslodavci? Starosni penzioner nema bilo kakva ograničenja i poslodavci tu jedino o čemu bi trebalo da vode računa, to je da kada im isplate zaradu, odnosno ugovorenu naknadu, moraju da plate i doprinose za PIO, moraju o tome da obaveste fond PIO, moraju da dostave takozvani MON obrazac koji se evidentira u našoj matičnoj evidenciji, to je obaveza poslodavca. Pritom možda je važno napomenuti da korisnik u tom slučaju nesmetano prima penziju, mi umeđu vremenu donesemo rešenje o pravu na starosnu penziju, i on nesmetano prima penziju paralelno sa ovom zaradom koju
dodatno ostvaruje. Posle kojeg vremenskog perioda im se menja obračun penzije ukoliko ostvaruju veću zaradu od zarade koju su imali u prethodnoj firmi, odnosno u firmi gde su ostvarili prvobitnu penziju? Važno je da to osiguranje dodatno traje najmanje 12 meseci i tada korisnik ima pravo da podnese zahtev za ponovni preračun penzije. Naravno, ima mnogo situacija kada je zarada niža, kada u tim dodatnim poslovima ih angažuju na najnižu osnovicu, recimo, ili je plata niža od prosečne u nekom radnom veku, pa je onda niži koeficijent. U tom slučaju bi ponovnim obračunom penzije nova penzija mogla da bude i niža, jer je zakon predvideo da se ceo radni staž uzima u obračun. I ti niži koeficijenti dodatni mogu da obore ukupnu penziju. U tom slučaju mi predočavamo korisniku oba rešenja, znači njegovo prvo rešenje koje ima o starosnoj penziji, novo obračunati iznos i on odabere ono šta mu je povoljnije. Znači ne mora ako neće da prihvati taj novi obračun penzije, ukoliko je niši. Kakva je situacija sa porodičnim penzijama? I znam da vas često pitaju za porodične penzije koje pre svega pripadaju mladima, koji žele naravno i da rade. Koju vrstu ugovora mogu da sklapaju sa firmom u kojoj će u buduće raditi? Svi porodični penzioneri mogu da se angažuju po ugovoru o delu ili autorskom ugovoru, s tim što njihova mesečna ugovorena naknada ne sme da bude veća od najniže osnovice osiguranja u prethodnom mesecu. To je ona minimalna zarada i ukoliko njihova ugovorena naknada pređe iznos najniže zarade, onda mi obustavljamo isplatu porodične penzije dok to osiguranje traje. A ukoliko uđu u osiguranje, moraju da vode računa o tome da im taj prihod, kao što smo rekli, bude do visine minimalne najniže osnovice za prethodni mesec. Da li je PIO fond nastavio sa revizijom invalidskih penzija? Ta revizija je počela pre nekoliko godina, s obzirom da se pokazalo da su neke od njih bile lažne. Od septembra 2014. godine krenulo se sa potpunom revizijom svih invalidskih penzija i taj posao se radi u kontinuitetu. Naravno, ne može u kratkom periodu svi da se iskontrolišu, prosto jer ne može posao redovan da trpi zbog toga, ali taj proces traje i do sada od pregledanih negde oko 10% su ukinuta prava, odnosno konstatovano je poboljšanje zdravstvenog stanja. Invalidski penzioner je po definiciji osoba koja nema radnu sposobnost, odnosno ima potpuni gubitak radne sposobnosti i nelogično je da takva osoba može da uđe u neko osiguranje. I ako uđe osiguranje, to je samo na lični rizik. Po našim procenama, po nalazu naših lekara veštaka, on nema, njegovo zdravstveno stanje mu ne omogućava da radi bilo koji posao. To što je u nekom periodu, što su mogli da promene vrstu prava koju koriste, to je samo bilo u nekom periodu, u nekom kraćem periodu, nema razloga za bilo kakvu reakciju, jer već 6-7 godina se to ne radi. Naročito što ti invalidski penzioneri de facto ne mogu da rade. To su zaista osobe koje nisu sposobne za rad. Hvala vam na razgovoru. Gledali ste emisiju Ekonomija. Nadamo se da smo vam dali korisne informacije i dobre savete. Svoje predloge o tome koje vas teme zanimaju možete nam slati na mail ekonomija@bik.co.rs. Vidimo se i sledećeg ponedeljka u 18.30 i u repriznom terminu petkom u 10.00.